Dobrodošli u prvu epizodu Minecrafta. Danas ćemo igrati Survival na 1.7.2 ili 1 verziji. Sa mnom je Getix. Pozdrav. Igo Basso in game. Pozdrav, ja sam Getix. Igram Minecraft u CS8. Prije što smo počeli ovo snimat, napravio sam nam 2 kreveta da se ne bi zeznuli pa izgubili od kuće. Ovako pa ću ja to stavim tu malo. You can only sleep at night. Aj nema veze. Odi ti da malo obrni koju vidim da se napio za ajde. Ne mora imam. Nakopavamo drva. Šta sam još htio da kažem, ima jedno što mi je dobro, jeste da u chat izbacuje kada neko unlocka ili dobije achievement ili vam ga otključa nešto što nije do sad radio ili uradi. Moćno je što ima više bioma nego prije, nova drva, ne znam, i novo cvijeće, da? Evo ovo, vi koliko je ovog temazu. A vidi mogu sasjeći pa da 2 dobijem. Ne znam, ali ništa. Ja nisam baš gledao review o tome novom biomu. A nije, ne dobijem 2, zeznuo sam se, ja ne znam brat. Dakle, ja nemam pojma ništa o ovom novom updateu. Znam da imaju novi biomi i da ima ovo novo cvijeća. Šta je još sve dodano, nemam pojma baš. Prilike, toliko znam i ja. Da, ima drvo tu, to sam htio da kažem, neko crveno drvo. Nije ni jungle, nije ni ovo zimsko, nije ni ovo obično, ni bijelo, ni... Baš neko crveno bukvalno. Otkriću. Evo otkrio sam prvi bug, Čekaj, sad ću doći. Da fuck? Gledaj kreveta kak te postavi. A da evo je do igre, ja mislim, sjebalo se i ovaj drugi, vidi. Ili je ovo ovakav krevet napravljen? Ko zna, možda ovo bug. Ja mislim da je ovo bug. Možda kad si postavi zajedno ima ovaj bug vamo, vidiš. Ček da probam bug. Jes boga. Vidi se dva... Eto, prvi smo koji smo otkrili bug na Minecraft. Jes kurac, vidi opet neće. Evo hoće. A nije, vidi. To sam na ovom, vidi. Skontuo sam. Sam s ove strane vam ima. A zajebiti krevete, hajde mi dalje rad svoje. Pa, hoćemo ponijeti krevet ako budemo dalje. Uzeli ćemo, nećemo. Nećemo ništa, no. Kuće će nam biti ispod zemlje, ono, glavno storage-u. Pa. Sva strane, neće da ima ovak. Ali će odozgo ići, ono, u zemlju. Hajde, ostanem ti tu, ja ću da istražem naokolo. Hajde, tek je potrčati. Ništa ima od mesa da se nađe. I opet mi vrti 20 frame-ova jebeni, ne vjerujem. Čekaj malo probam max frame rate. Sve mi je off. Pokušaj smanjiti Minecraft setting. Da? Pokušaj smanjiti Minecraft, ono grafičku i to. A da, ovaj tutorial što ću sada, a neću sad to da radim da vam otkrijem šta sam htio. Izbacit ću noćas, poslije ovog gameplaya tačnije, jedan tutorial kako da stvarno brzate igricu bez ikakvog programa, znači kao što je Razer Game Booster. I malo ću da pričam sa Getixom naravno o tim programima, tokom sada igre. Po meni to je čisto sranje, ne treba to downloadat, znači... Ja isto tako mislim. Kad me poboljšava tako sam štiti. Više manje bolje kupite, dajte 50 eura na... Donirajte u dobrotvorne svrhe kompjuter, nego što ćete skinuti taj program i nabit ćete 2 frame-a, a dobit ćete 20 virus. A ja sam našao kokoške vama. Eto sad sam otkrio, to jest malo prije kad smo pričali, otkrili smo tu temu šta da snimam kao tutorial. Kao što sam obećao, Far Cry 3 mi se trenutno skida. Pa nije Far Cry 3, Far Cry 1, od jedinci sam obećao povući.
Bit će tu bar 200 gameplayeva. Bit će mnogo. Ne znam stvarno, ja mislim da ćemo ja i Getix svaka 2 dana snimat Minecraft. Ili ćemo svaki dan, ne znam, zavisi kako kad, kakve sam bolje. Subotom, nedjeljom, petkom ću snimat pa 3-4 videa. Tada nema škole pa je lakše. Pa ja, evo imam 36, ja zapričao sa čovječe, znaš koliko sam drva isjekao. A, vidio sam kokoška. Isto stvar koja mi se sviđa u Minecraftu, to jest nova stvar, jest ovi podijeljeni opcije. Kao što s kontrole, multiplayer settings i super secret set. Ali ja nemam pojma ništa. Uđi u options i klikni super secret settings. Super, ja vidim. Šta je ovo? Neki zvuk. Opa, vidim ovo. Kako izgleda. Sada. Nećemo duže od 10-15 minuta snimati ovo jer imajte milosti i valja to da se uploada, skidam se i Far Cry i sve. Znači ovo je htjeli da kažemo da ćemo početi snimati survival. Ovo će biti kao uvod nekakav u to. Malo review i pričanje oko 1.7.2 verzije, valjda 1.7.2, koja je ovo verzija? 1.7.2. Ja. Novi intro i da se izvinem eto svima koji su pogledali ovaj prijašnji tutorial kako u start menu da napišete nešto. Zeznuo sam stvar zbog intra, znači nisam sastavljao do sad nikako, vidjeli ste, tek sam skontao kako napraviti intro pa zeznuo sam da poslije htio sam da prebacim u HD video i zeznuo sam. Nema veze. Znači mi nemamo ništa pojma o tom novom update što se izdešavalo, mi smo ušli u Minecraft jedno 50 minuta i vidjeli da taj update se pojavio. Ja sam skinuo ovaj server i počeo sam snimati. Minecraft čak dugo ne igramo niti intenzivno, onako igramo više CSGO i 1.6. Ako imate još kakvu igricu da ovako može nešto multiplayer igrat se, a da je zanimljiva. Ne mora, može i ono single player s epizodama, tu mogu ja sam snimam, može i Getix nekad upast u pripomoć. Hajde sad da... šta imam drva čeče. Mogu napraviti... Ja sam stupno na kuću. Drvedarom. Hoćemo ovdje ili ćemo ne... Hajmo ovdje! Evo vam, u planinu se zabijemo i idemo dolu dubinu, ha? Može. Ovdje možemo sad drva. Vidiš kako sam postavio. Tu ćemo šta bilo šta, haj. Ovce, svinje, da od... Inače, Getix je iz Sarajeva, jel ono iz Sarajeva? Jeste Sarajevo. Živio se tu zdala, ja. Živio sam. Ja sam iz Tešnja, da, znam da je tu pripičkovcima, ali ne morate komentirati. Benchmarking. Šta je benchmarking? To pravljenje onog krasnog riba. Da. Imao sam ja jedan što nije zinuo. Stop se da. A posle čuje, Mi ovo snimamo, zapravo da vam ispričam zašto sam počeo uopšte da snimam gameplayeve, tutoriale i tako tu. Razmišljao sam o tome da li da počnem, znači, duže od 3 mjeseca, ja mislim. Pa sam počeo da snimam, pa mrsko čeka da se renderuje, pa ovo, pa ovakvi problemi, pa onakvi, pa grafička me zezala jedno vrijeme. I sad kad sam kupio novu grafičku, evo opet mi pada frame rate, evo 50 FPS što fali. Kad sam kupio novu grafičku odlučio sam da ne stavim u tome koliko god da hejtera imam, pa danas je Getix predložio da zajedno snimimo nešto, pa sam ja teško prihvatio pošto je on noob za mene. Zezam se malo, dobar je, samo eto malo snimat ćemo ovo malo, da se napravim... Nemoj rušit, jaj. Ja pustim dole. Ne moramo se gore vraćati uvijek. Čekaj da iskopam jedno drvo da napravimo kulu. Ajde. Imam ja 2 kodvanova. Hajde da se iskuvaju, da dobijemo čarkovu drveno ono. Znam. Neka ja to zabiberim. Nima staj. Nije.
Setting and upgrade. Sad ćemo ovako malo pa ovako naprijed. Kako nas ovako Sad zapravo. nisam budu, zašto je ovako mračno čoveče u kući? Evo, hajde sad postavi jedan Ne torč. vidim ništa, bukvalno ništa ne vidim. Ja vidim, čekaj, dropa mi taj kamenje što imaš da napravim peć. Zato 21. Hitio sam. Ako budemo radili server, znači 1.7.2, to će bit, znači bit ćemo ja i Figo Basan vlasnici ili Getix. Šta još? Biće Minecraft premium account giveaway i to neće biti jedan nego 10 premium accounta, evo vidim ti Nik. I šta ću još uraditi ja? Hoću da uradim, svi 100% znate za Camtasia Recorder ili Camtasia Studio. Oni koji nemaju Windows 7 a žele da počnu nešto da edituju, znači Counter Strike 1.6 ili CSGO koji igraju pa hoće se frag movie da prave ili Call of Duty čak. Da im olakšam to, da ne moraju da dižu nove sisteme, znači samo ću im dati kod i username za Camtasia Studio 8 i editujte sebi ko ili. Znači i zato će biti giveaway, ali to ću samo da stavim kao u obliku tutoriala. Eto opet ti sluši torč, opet nisam vidio. Zaška, sad ću napravim torpe. Hajde stav taj jedan volan. Napod negdje. Tako. Nek sam zatvorio tu gore, da nam ne idu zombiji. Ja se bojim. Kada to se čuje? Stav kabel stone da se peče, ma neću, šta ću? Ma ja, zabavna godina. Da ćemo dole u dubinu pričati, a? Može reći. Ja mislim da smo mi dovoljno iskopali kad te gledamo na dubinu. Ba ne, za onog... Majna. Aha, može. A ovako ćemo ići po 3-4 bloka, znaš, pa ćemo sve desno lijevo ići. Može. Želio bi još da kažem nešto, znači, evo ovako za kraj, pošto ćemo sad nekad završiti. To da nisam stvarno očekivao to da će danas izaći ova verzija, to jest 1.7.2. Jer mi smo snimili za 1.6.2 25 minuta čak video i to sam stavio da mi se renderuje. I kad sam na kraju skontuo da je izašla nova verzija, to jest na Facebooku dok se renderovala, popizdio sam skroz, znači. Daj još jedan toču nabac. Već. Eto ga. Pa, ja mislim da bi to bilo to za ovu epizodu, znači samo uvod da kažem par riječi eto nama. Još bih želio da kažem to da sam počeo ovo raditi iz ljubavi, znači snimati s Getixom iz ljubavi zato što imam Getix a ne YouTube. Ne znam se. A ne zbog para, naravno volio bi ja da imam od ovog profita, znači da upgradeam kompjuter, snimao bi još bolje gameplayeve, pa možda počeo se baviti vlogingom, ja unboxingom, malo mi loše engleski ide. Šta još, ne znam, nisam više. Ma svačim. Da završim epizodu, šta misliš? Pa hajde. Ovo, prošlo ja mislim 15 minuta kako snimamo. Hajde završit ćemo sada. Da ne bude duga eta epizoda. Ćao, zdravo svima, pozdrav. Ćao. Loš sam svima pozdravima na kraju videa, ali eto. Ćao svima, budite pozdravljeni do sljedećeg videa.